Pevačica Aleksandra Prijović jedna je od najpopularnijih u našoj zemlji, a uz veliku popularnost dolazi i mnogo nastupa, gostovanja u emisijama i drugih poslovnih obaveza. Ona je nedavno objavila i novi album u koji je također uložila mnogo vremena i truda, a zbog svega navedenog često odsustvuje od svoje kuće. To je priznaje sve teže pada budući da njen sin Aleksandar, koji sada ima 3,5 godine, veoma je tužan kada rastaje s od svoje mame. Radila sam mnogo, na albumu to me umorilo dosta, ali leto je već unapred bilo dogovoreno, a ja nikada nisam otkazivala nastupe, tako da sam sve ispoštovala do kraja. Naravno da mi je bilo lakše dok nisam bila majka, sada kada mi je sin malo veći, ne mogu više da ga prevarim, svaki moj odlazak je toliko potresan i za mene i za njega. Evo danas kada sam krenula na sređivanje za emisiju, toliko je plakao za mnom, da sam čula ga sa ulice kako vrišti i plače za mnom. Još sam i radila, danas sam došla iz Crne Gore, priznala je Aleksandra Prijović u emisiji Amidži Show i dodala da posljednjih godina ne voli previše medijski da se eksponira. Kada sam počela da se bavim ovim poslom, prijalo mi je naravno, htjela sam da se pojavljujem svuda i što više, ali valjda to ide sa godinama. Sada se lepše osjećam kada sam kod kuće i jako mnogo radim. Vremenom sam navikla na to i više mi prija da recimo budem sa sinom nego da se sređujem za neko slikanje, gostovanje. Prođe ceo dan, tako da mnogo lepše se osjećam kada se ne pojavljam često u medijima. Tako sam navikla i tako mi prija. Najbolje je da pevam nego da pričam, rekla je pevačica kroz osmijeh. Aleksandra je od 2018. godine u braku sa Filipom Živojinovićem, sinom Bobe Živojinovića i pastorkom Lepe Brene. A s obzirom na to da njegova porodica vrlo je imućna, u više navrata se spekulisalo da su joj oni finansijski pomagali. Njegova porodica mi nikada nije finansijski pomagala, sve sam od prvog dana sama finansirala. Rano sam počela da se bavim ovim poslom sa 14 godina i tako sam vaspitana, naučena, trudila sam se da se sama izborim i zaradim svoj dinar. Nikada nikome nisam tražila i nikome ništa nisam dužna. Uvijek sam se trudila da ne zavisim ni od koga. Zato sam sve sama uložila u svoju karijeru, tako da nikada neće doći taj dan da mi neko kaže da je uložio u mene. Jer sam ja sve sama uradila, istakla je Aleksandra i objasnila, zbog čega se najčešće svađa sa mužem sa kojim i poslovno sarađuje. Svađamo se oko pesama sam, radio mi je melodiju i teksta, pesmu Zvuk tišine. Bilo je jako naporno, svađali smo se dosta, ali naravno to je sve zbog obostrane želje, da bude što bolje. Ispalo je super i uvijek sam govorila da njemu najviše verujem. Od kada se zabavljamo, on mi najviše pomaže. Aleksandra je pre dve večeri pevala na svadbi mlađeg brata Novaka Đokovića, Đorđa, i njegove supruge Saške Veselinov, a sada je podelila i svoje utiske sa veselja. Divno je bilo, uživala sam, hvala im što su me pozvali da budem deo te večeri, prelepo je bilo. Imala sam svoj repertoar, mislim da su svi zadovoljni. Svi su igrali, bili su veseli, nije mi Novak tražio pesmu, ali Jelena jeste. Samo ne mogu tačno da se setim koju. Uvijek pevam svoj repertoar, ali ukoliko neko traži nešto specijalno, nikakav problem, rekla je pevačica u pomenutoj emisiji.